Vanja, pozdrav tebi, dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Rekla si je već, naša sagovornica je Danijela Šnele, glavna sestra Centra za prevenciju Doma zdravlja. Povod je Svetski dan bez duvanskog dima. Mi, kao što znaju naši gledalci, pratimo redovno aktivnosti Centra za prevenciju Doma zdravlja. Danijela, dobro jutro. Dobro jutro. I hvala što ste gosti televizije Pirot, ovom jutarnjeg programa. Kako će Centar za prevenciju obeležiti ovaj Svetski dan bez duvanskog dima? Ovako, pa Centar za prevenciju svake godine obeležava ovaj datum da bi se podigao nivo svesti ljudi o ovom problemu i da bi shvatili povezanost između pušenja i ovi bolesti pluća, jer u svetu je odavno shvaćena ova povezanost, dok kod nas još uvijek poprima epidemijske razmere, i zato što je cena duvana i tekako niska, pa onda pušenje postane jedna zabava za naše najmlađe. Ja sam danas vidio neke podatke na mailu da negde u svetu, prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, negde oko 40% građana puši. U Srbiji populacije do 15 godina čak 34%, to su zaista podaci poražavajući. Tako je, pa u svetu oko 6 milijarde ljudi puši, od toga svake sekunde 6.000 ljudi umre od posledica pušenja, 1,2 milijarde ljudi umre, a pasivni pušači su oko 600.000. To su podaci za svet, a za nas, mi smo na trećem mestu što se tiče broja pušača, a naše žene su se izjednačile sa muškarcima u ovom delu. Što se tiče naših najmlađih, naša deca počinju vrlo rano da puše, još sa 13-14 godina. Kad završe osnovnu školu, već su gotovi pušači. Tako da je vrlo važno njima predočiti zdravstvene posledice, jer oni tako mali ne razmišljaju o zdravstvenim posledicama, a pušač osjeća posledice tek nakon 20 godina pušenja i 100.000 popušenih cigareta. Onda počinju zdravstveni problemi. Šta kažu podaci Doma zdravlja u Pirotu? Kakva je situacija u Pirotu? Pa u Pirotu, kao i u celoj Srbiji, znači, statistike pokazuju da čak 70% srednjoškolaca puši i da je njihova zabava, osim pušenja, alkohola, jednostavno oni ne shvataju zdravstvene posledice toga. A mi smo ovde i našim akcijama danas, evo na primjer, služba patronaže drži kreativne radionice u školama, u vrtiću Lane, onda u vrtiću Neven. Znači, mi smo krenuli sa tim aktivnostima još u osnovnim školama, gde predočavamo te zdravstvene posledice naše deci, koja kasnije kad krenu da puše, vrlo je teško da prestanu. Zato što nikotin iz cigarete izaziva zavisnost preko perifernih i centralnih nervnih završetaka, i kad čovek pokuša da prestane da puše, vidi da to nije tako lako. Ima li efekata tih radionica? Ima. Znači, vrlo je važno da se deci predoče posledice zdravstvene dok oni ne krenu da puše, jer je vrlo teško prestati. Zato što je cigareta posle postane deo vašeg života. Da malo upozorimo naše građane, znači, koje, da kažemo, sve su posledice od pušenja? Pa stresne posledice, evo, samo jedan dim jedne popušene cigarete povećava nivo krvnog pritiska, povećava otkuce srca, razne brojne organske i psihičke poremeće. Znači, ja bi pušačima rekla da je jedini ono što mogu da učine za svoje zdravlje, da prestanu da puše. A kažu da su naši poroci jači od naših navika, tako da mi moramo sami da utičemo na naše zdravlje. Da, i da najavimo neke akcije Centra za prevenciju vezano za ovaj dan, ali uopšte, recimo, do kraja meseca. Pa pošto se 31. maja obeležava Svetski dan, mi, znači, imamo ove kreativne radionice, naši lekari na terenu imaju predavanja za građane na selima, mi ovde imamo takođe u okviru škole hronično obstruktivne bolesti pluća, imamo savete, kreativnu radionicu, predavanje i delimo edukativni materijal našim građanima. Hvala što ste bili gosti u tom programu. Da kažem na kraju gledalcima da neka poruka zajednička može da bude: reci ne duvanu. Eto, Vanja, toliko ovog jutra iz Centra za prevenciju Doma zdravlja Pirot.